mogu, rekao sam ne mogu. Neka si kad završi. Ajde. Počinje parti. To je jako. Šta je jako? Conqueror. A pa pusti. A ti stojiš. Ma kako ja, majko ti je. Jo, ja imam čak i ikonicu maci. Da. A nama je bilo su... Mouthpuff, hello. Ova Diana je baš jaka jebote. Mouthpuff. Ima taj Radovan Diana skin. Šta ima? Taj Radovan Diana skin. Taj skin se zove Radovan Diana. Stvarno. Promašio last hit. Dobro, ne može svakog AD carry-a savršeno da igra. Koji level ima, ja nisam vidio. Ima 5, ja mislim. Kakav jad. A ti imaš 7 na rakamu. A to je jad. To je muški. To je muški, slažem se. Coming to gank, coming to gank, ma nego. Maš kripe. Gde si, Ravić? Ajmo sad i ti. Ajde jebote, pa hoću taj asist u piču. O, majko Božja, a koji čovjek pobegne? Ja neću dobiti asizu, ja bukvalno nisam dobio asizu. Nemam komentar. A jel. Da duše uzet ću oba ova. Malo kradem XP, novi čovjek mi tipuje tu Fedor. Ja ću dođem samo da uzim ovu hrabu. Ajde pušati. Pa ja mogu s jednom dođem. Ali nemam flash. A vide. Mogli smo na njega engage. Jel vide, jel ne vide? Ja nisam razmišljao. Ne jebeš me man. Ja sam pogrešio ovaj summoner. Ja sam uzio ovo menje. Ne summoner nego ovo. Ostalo mi kad sam igrao ne smijem. E mona. Treša. E bre tupa. Treša kad sam igrao. Tvoja treša fake. Ne, nešto tako. Ne znam kako ide taška. Moja treša babe, tva treša fake. Jel' tako? Opet. Sada znam. Mogli da ostane na midu pa da je i ubijemo, a bole nju kit. Opa, ja bacam Q bez potrebe.
Ja bi mogao opet da dođem na to, mogu ne dobije 6 lana. Mislim da može. More games meće. Pa jest. Smijet? Majk, misli smeć. Au, jebote, kako ona jača od nas. Pa da, dosta. Za ovo liku. Dosta je jak to, hej. It's only why I have to be mad. Pa ne znam što je čovjek priča. Promašio mi, da. It's only game why you have to be mad, jer o tako da napiš. Tako je, da. Ali, jedan handicap. Opa, opa! Surprise attack. Pa, pa imali ste, bukvalno. A ne znam. Pa imam aftershock, treba bi da ostanem, ne znam, plaštit sam. Sad ću ja da dođem posle red buffića. Jaka je ova, malo pre sam, malo pre sam se malo tako ostao. Ovo je solo kill. Dolazi, ali imam za flash za 12-15 sekund. Uzmi to. E, ako hoćete, ja mogu da demonstriram jedan opasan gank. Imam flash, imam R. Moj ulti, imam ulti, imam ja. Čekaj. Ajde, ajde. Može, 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 može. Kreće, kreće, evo ga, dolazi, dolazi, dolazi. Ne treba ti da tankuješ, majmun. Imam aftershock, sam mogu jedan. Opa, ja ću da umrem. Ne, ne, ne. Ne, ja sajsta si umr. Ne, ne, ne. Ups. Retard. Stvarno retard, jebate. Retard mode engaged. Ili ide nazad ovaj čovjek? On puše. Ko ide nazad, taj je cava. Pa nemoj. Lećeš. Dobro, ja sam 0-1-3, to je okej. Da, dok se jebe, dok se jebe. Pa, kliknuo sam. O ne, o ne! O, ili se ni handicapio. Ja sam prilično siguran da on nema moždane funkcije. Ja, ja, jesam, jesam stavio ipak neki vojde od početka partije. I'm staying alive. Staying alive, staying alive. Eh. Ahah, kakav jebeni gej, bože, ko još piše ahah, to je baš jadno. E da, dođe vam možda lisin. Vjerojatno si ti pisao nekad. Nisam nikad u životu. Ako jesam, nisam znao za sebe tada. Ja se ne sjećam. Ja nisam sigurno to napisao. Ja ni sad, ao. Ne, promoži se, fuck. Malo sam pogrešio. Čekaj, ajmo. Malo sam izgrešio. Dolazim. I Lisin će doći. Evo god. Neće. Ko je Vardovo tamo tako svetski? Ja njega dobijem jedan i jedan. On je mrtav. Jajks, Maokai big damag. Ajde dođite po ovo. Pa, a naša da carry mogu je da dođe. Mesto da umire tamo. Neću da se spušta na tako niske grane. Dobro, tačno.
Ja mogu se sad engage'em, ali ne znam. Evo kakac. Go baba! Jao. Opa, najlaganije. Možda nije trebalo da uzmem to. Nema veze, nije bitno, aj pušujemo link. Sa, ono je umrlo, mogu sam da spasim maf paf. Mogu si vjerovat. Al dobro, uzem si kill, to je isto ok. Si bacio ignite, jes? Na lol. Da. On je bacio shield kao da bi se spasao, ja sam se onda malo bio uplašio. Ali nije uspalo. Udri ga pička mu materiju. Izlomi ga prije. Mi jedno da dilujemo damage ovo. Dobro, skinuli smo 3 ova stacka do sada. Oh no. Beži! Stani, ajmo sad. Ajmo dalje. Opa, ja sam mrtav. Opa, nisam mrtav. Ja sam živ. Najlaganije bukva. E, alo, mi ga najeba smo najdebelije. E, ja neću da umrem. Ćao. Pa nije... On je umro od Kate. Oh, man. Nema vez. Diana Trihar. Jao, što, šteta što nije danas ovaj ekspat. Pa jeste, danas je ono, oni vingovi. 16. A, to je sutra, okej. Ja sam bio ubeđen da je danas. Izbacili su zonu legendaru kartu što se dobija, izbacili su... E, alo, ja igram token druida, jebote, na standardu. Ono je... Zašto ne igraš? Piši debi. Zašto? Šta se... baš gej. Ali to je kao, baš je, zapravo baš je jako u pičku, mati. Je, pa dobro. A ne možeš da izgubiš? Možeš. Od koga, od čega? Možeš da igraš, izgubiš od Zuloka ako krene bolje, možeš da izgubiš od Huntera vrlo lako. Kako, ja uzimam, zašto uzimam sve? Oh, wow, to je bilo baš unlucky. Hej! Hej, I'm gonna need some help. Ja igram samo ovo, kako se zove. Nomi priest. Umri, jebote, bog. Ja igram samo Nomi Prista, imam 50% win rate iz 30 gameova i lepo mi je. Ja sam odigrao 5 gameova i sve sam pobedio. Doduše u 25. ranku osim. Mislim, od 25. Tamo je sve šao. Uzmi igri Nomi Prista, to može da bude zavljeno. Šta je to, odakle mi karte za to? 3000 ja mislim da košta, de. Pa, a šta mi imaš, treba? Pa... kombo ti je da baciš akšenira i da baciš one nula mana spelovi i da... I da vučeš te karte. I da izvučeš ceo deck i baciš Nomija i onda napraviš... A, da, Nomija, da, nemam to. Aj, nemam, imam dusta da kraftujem, ali neću. 3000 S. A bacanje dusta, jebote. U principu jeste, ali... Meni je zabavno. Ajde, dođite po ovog zmaja opet. Tako da prišao je vred.
Jel' tako man? Pa nije mi ga zabao, često mi ne bude zabao. Open top. Evo ga zmaj. A što si salty, to su moje pare. Ne, nisam dobro tajmovao. Ja sam najgori igrač u ovoj igri. Opet sam basicom uzeo. E, a što su gameovi ovako lagani? Ko igra ovu igru? Da, ali inače gubimo, u tome stvar. Zašto kad ja igram Maokai ja dobijam? Ja viš da sam 5-1-7 i imam 6 killova kao Rakan. Ja se šalim samo i mnogo sam jak. A zato kad igramo Nomi Prista, jao. Ajde igramo posle arene, to može biti zabav. Ajde, hoćeš da dođeš kod mene? Da igramo skupa. Da pikamo ori. Mrzite da se šetaš. A da. A ne budi pička, ajde, ajde. Malo kardi. A dobro. Hoćeš doći? A doći, kad ručam, ajde. A, e pa išto, sad ću da ručam. Može, može. Verovatno. Sad ćeš da ručaš. Pa, nju mislim. Mama, jel će biti sad ručak gotov? Bežimo, bežimo. Da neće. Neće budu trebati malo. Dobro, nema veze, kad budu. Ajmo, idemo, Igore, 3 na 1 na 7. Jesi ti normalno? Dobijamo. Ohohohoho. Wow! O, Igore, jesi retardir? Ajmo dalje, ajmo dalje. E, gdje Katarina, beži. Ma kako beži, bro, ja lomim. Ajde, dođi. Ovo je maf, paf, pa paš ću je. Čekaj da ga uvati. Opa, jesi ga uvati. Oh, ne, nemoj ti mene, nemoj ti mene. Aaaa, I'm gonna need some help. Ma, neš dobit ništa. Molim te! Hvala, to je to. That's all I need. Easy. Oni su odustali iz nekog razloga. Pa dobro, ne mogu baš da nas juri. Imamo mnogo CC-a i tako to. Aj, moraju bazu da brane malo i mode. Ez. Baš ez. Nije fair, zašto sam ja najviše umro puta u timu skoro? Baš nam ide sad, možda zato što igrao sa... s ovim debilom. E, ova igra je baš dobro, da. Mada ovo baš nije toliko. Mada ja sam mogu da ga začuvam jedno 6 puta. Šta uradi? Iskidu ga. Oh! Zašto je flash tako broke? Top jungle, so terrible. It's a... oh my god. Stop being so fucking toxic, nigga. Jel ovaj čovjek ima space? Ima ljudi neki kad igraju Fortnite, to oni polom izbace space. Ovo ko nam nema. Neko me ulta. Ju, pa ti nisi normalno. Pa ti nisi bre pri sebi. Tam si protršao. I šetu se malo, oba. Evo i mene, evo i mene. Daj taj ten tako. Evo ga moj ulti! Incoming! Ubi kurvu! Ha, to. Neće te ubiti mog maf pafa. Gek. Čekaj da vidim ja šta se dešava. Easy gek. A ovo najlagat. Išao jer onaj mi se nije, sad ću čekat. Mama! Šao dere.
me tu sam. Pokazala si se. Neće ovo. Neko je snimao Anu Korać kako igra gola. Zašto mi onaj finisher se nije pojavljiva? S takvih kao ja ne idu u raj. Zašto mi se nije pojavljivao finisher? Ne znam, pa možda moraš da ga ekvipuješ ili tako. A kako, gdje je ovaj Maokai? Hoćemo dalje. Pa da, hoćemo još ja. Možda trebam da stavim emote ovaj, ma da ne veru. Mislim da ne. Ja sam stavio emote za Viktori. Gdje su mi completed? Šta kažeš? United finisher. Ništa više. Ja, čekaj, nisam stavio.